Ne znam kakav je ovo portret, kako se ovo snima, ovo je prednja kamera. Dobar dan svima, Kengur Srb sa vama. Dakle, šta radite, kako ste? Ovde će neka kiša koliko može se vidi. Da li može se vidi ovde? Nekako oblačno. Nemam pojma ni ja. Neki smor dan, brate, u pitanju. Zaboravio sam neku pljugu da srovam. Rekao da izbacim neki vlog, malo da popričam sa vama, youtuberima. Slušajte, ovako trebaju mi sponzori. Trebaju mi neki sponzori da ih šibam, da ih guram na tržište. Evo, sad se vidim ceo. Da ubacim, brate, da im šibam reklame, brate, 40.000 pratioca imam tamo na TikToku, 7.000 skoro subscribera, ovdje imam nešto na YouTubeu, 6 i nešto hiljada ljudi na Instagramu, moj Instagram vidi, moj story vidi preko 3.000 ljudi u jednom danu, minimum. Tako da, ako ima nekih sponzora ozbiljnih koji hoće da sarađuju, sve super. Nego, ajde da se prebacimo malo na kako se zove, na ovo vreme, brate, pogledaj kako je sjebano, brate, sve. Evo ga tu auto, Blej, pokvaren, Golfić, sjebao sam ga pre par meseci i nikako da ga popravim, nema se keša za to. Razmišljam šta će biti sa ovim YouTube-om i sa svim ovim sranjima, pošto poludeo sam, brate, ljudi mi ulaze tamo, provociraju me, razumeš? Te, bro, lako je to preko YouTube-a raditi, razumeš? Jako lako to preko YouTube-a raditi, prelako je, brate. To je mnogo lako. To je malo teže uživo, brate. Mnogo teža varijanta uživo, brate. Veoma teška varijanta uživo da meni neko dođe da me sproziva u lice. Brate, popio bi ciglu u glavu. Isti taj lik bi popio cigletinu u glavu. Brat bratu. Ali nema veze. Razmišljam se šta radim, brate, dajte mi neke savete. Vi ste pametni, ja nisam. Vi ste pametni, ja nisam. Dajte mi neke jebene savete, šta bi ja mogu da uradim da se probijem. Evo, vidiš, znači, krenuo sam te vlogove, to da snimam, zato što hoćete, evo, ja vama ispunjam želju, znaš, ja sad ovde se vrtim u krug, brate, i molim Boga da se nešto lepo desi u mom životu, jer samo mi se sranje dešavaju. Nema se keša, prozivke, pun kurac, mrze me ljudi u zadnje vreme, ne znam šta im je, brate, ko da sam sjebo nekog, te bra, ko da sam ubio nekog, tako me gledaju ljudi. Majke mi, ja sad ne znam, ja gledam svoje posla, znate, i gledam da uspem u tom streamingu, međutim to ide jako teško. Na trovu sam permanently banovan, ne mogu, to je jedina opcija bila da ja zaradim nešto, tamo je bilo po 40-50 ljudi prvi dan na streamu, ja kontam da sam tamo nastavio da streamujem, brate, neko vreme, ja bi imao, brate, preko 100 ljudi u live-u sigurno, brate, to je bio više od silvera, bez botovanja, bez tih gluposti, da se razumemo. Tako da, mnogo ljudi botuje i ja sve to znam kako se zove, a i neka rade, brate, neću da se mešam ja u tuđe biznise i, znaš, da ih navodim ovde, da ih prozivam, ja to ne radim, brate, ne disujem nikoga, sem ako mene neko ne disuje prvi, znači, ako me izdisuješ, brate, izdisujeću te 100%, ili ću da ti iskuliram ako budem došao do saznanja da nisi vredan moje pažnje, dakle to, ovde ova smrdljiva pičketina od Gorana živi, čekaj da ovo može se vidi kuća, jebi ga, ne vidi se, brate. Ne mogu da... Čekaj, kako to da uradim? Odavde, a? Ne znam, ne vidi se, brate, ne mogu. Ne vidi se kuća lepo, moram da izađem, brate, a ne mogu da izađem, imam nanogicu. Imam nanogicu, brate, ne mogu da izađem. Evo je tu. Smartić. Ima Satić na nosi. Tako da, ovo je, brate, poziv za sve koji me gotive da mi daju neke predloge, ne želim da propadnem. Propašću, bre, brate, ne budem nešto pod hitno preuzeo, propašću, moj kanal, brate, će da se zapusti i to će se otići u pičku mater, neću biti neki građevinac tu, radit ću za nekih 20 evra, nazvaš, nema, brate, prsnuću, nekog ću da udarim od sola u glavu, biću, brate, osuđen, brate, na doživotnu robiju, ne znam, ono, prso sam, da me svi čuju. Stvarno sam posao, mnogo sam opasan kad prsnem, brate, previše, tako da ovde sad i straight sam, da se razumemo, straight sam, uzeo sam neku liriku, to uzimam, malo mi je bolje, od te lirike, 5 komada sam popio, dignulo me, brate, dalo mi motivaciju malo za život, i to, za životom, i tako, i ako me niste opet čuli, prso sam! Da znaju svi. Jebaću ti mamu kad te navatam. Jebaću mamicu. Tako da, ljudi, ovo je čisto bio mali vlogić, eto, čisto onako iz prdnjice, da vam izbacim nešto. YouTube Kengur Srb, Instagram Kengur Srb, zapratite braca da bude broj 1 u svetu, bre, da bude najjači, bre. Ja se razumemo, da bude najjači, bre. Strije, bre. Poz.